Čujemo se, Biljana, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima iz radionice Mlekarske škole i već si rekla koje su teme razgovora sa direktorom ove obrazovne ustanove Nenadom Đorđevićem. Direktore, dobro jutro, hvala na vremenu, radno od ranog jutra ovde u radionici. Naravno, dobro jutro vama, svima u studiju i gledalcima kraj malih ekrana. Kada govorimo, hvala vam najpre što govorite za regionalnu televiziju Pirot, kada govorimo o poslednjim aktivnostima što se tiče škole, jeste taj svojevrsni sajam, možemo da kažemo, u Novom Sadu, 18 škola koje će biti i na neki način su već uključene u proces i model dualnog obrazovanja su se predstavile na ovoj manifestaciji. Šta ste vi sve predstavili i kakvi su vam prvi utisci? Upravo tako, jedan veličanstveni događaj koji se desio u subotu 13. aprila u auli Novosadskog sajma u organizaciji Ministarstva prosvete, Odeljenja za dualno obrazovanje, grada Novog Sada i Privredne komore Srbije. Okupile su se sve škole koje će za narednu školsku 2019-2020. Godinu imati obrazovne profile u dualnom obrazovanju. Mlekarska škola, možemo reći, bila je počasni gost, dobili smo specijalnu pozornicu. S obzirom na to da Mlekarska škola samim svojim postojanjem, samim imenom Mlekarska škola, našom radionicom, ne možemo se nazvati škola kompanija, mi predstavljamo dualno obrazovanje u malom. Zaista kažem veličanstveno posle podne u Novom Sadu, gde svaka škola je obrazložila svoj obrazovni profil, govorili su predstavnici Privredne komore i na kraju se i Gabriela Grujić, pomoćnik ministra za dualno obrazovanje, obratila svima i govorila o ideji vodilji samog dualnog obrazovanja, da je to ideja vlade kao jedan od cilja ostanka mladih u Srbiji. I mislim da je ceo taj događaj opravdao svoje očekivanja i da su sa razlogom svi obrazložili onako kako treba, vera u dualno obrazovanje, vera u bolju Srbiju i bolje sutra. Negde ste sada i pomenuli dualno obrazovanje. Mlekarska škola je negde, sada kada govorimo o školama u okrugu, jedna od najpribližnijih onome što očekuje obrazovni sistem Srbije, a to jeste upravo dualno obrazovanje. Za početak zvanični dualnog obrazovanja u Srbiji vi pripremate i novo obrazovni profil i to je gotovo izvesno da će toga biti od, ne od ove, nego od one tamo naredne školske godine. Naravno, za školsku 2020-2021. Mlekarska škola u saradnji sa svojim socijalnim partnerima, a to su, ponavljam, po čemu smo mi specifični, nismo vezani samo za region Pirota, već za celu Srbiju. Inače, cilj Mlekarske škole je da u narednim godinama, koje su pred nama, ujedini, homogenizuje sve male i srednje mlekare tih kapaciteta u jednu veliku, veliku saradnju, gde će Mlekarska škola biti stožer toga, nosilac svega, naravno, u dogovoru sa socijalnim partnerima, jer svaka mlekara ima svoj zahtev, svoje potrebe i svoje ciljeve. A mi smo tu da sve to objedinimo, da ponovo stvorimo neku saradnju koja je postojala i godinama, decenijama unazad. Koliko će se taj obrazovni profil razlikovati od programa sadašnjih obrazovnih profila? Znamo da su đaci stalno u radionici, u laboratorijama i da se stalno radi na praksi. Dobar deo nastave posvećen je upravo praksi tokom cele nedelje. Koliko će biti različit taj novi obrazovni profil koji je specijalno namenjen dualnom obrazovanju? Pa da kažem, suštinski neće biti velikih razlika, ali u dogovoru, kažem, sa socijalnim partnerima, još nismo napravili program, već ćemo individualno sa svakom mlekom razgovarati kakav obrazovni profil je njima potreban i na konto svega toga napraviti jedan idealan, univerzalan profil koji bi odgovarao potrebama svih mlekara, savremenim tendencijama i njihovima shvatanjima mlekarstva. Mlekarska škola, napomenuo sam malo pre, sama po sebi, učestvovanjem učenika od prvog do trećeg razreda po dva dana u praksi stvara već polufabrikate, možemo reći i gotove radnike koji su spremili da se upuštaju u proces, ali to je za našu radionicu. Ali sad, sa saradnjom sa velikim lekarama, oni će imati, da kažemo, i neku stručnu praksu, 2-3 nedelje u mesecu u avgustu, gde će se periodično pratiti napredovanje svakog ponaosob učenika i samim tim i odlučiti se da li on je za tu mlekaru, odnosno našeg socijalnog partnera, ili za taj posao ili ne.
Eto, kažete, na neki način vi već odavde posle školovanja izlaze formirani radnici potpuno spremni za rad u mlekarama. Za sada imate poslovnu tehničku saradnju sa 12 mlekara iz zemlje. Ako uzmemo u obzir i onaj podatak da je iz cele nekadašnje Jugoslavije današnji lideri mlekarske industrije, mnogi od njih su završili upravo mlekarsku školu u Pirotu, imali naznaka da sa još nekoliko mlekara potpišete ovakav ugovor? Radimo na tome uveliko. Kažem, mi smo već u mesecu septembru prošle godine imali 7 mlekara, sada smo obogatili ovaj sponzorski pul za još 5 mlekara, od čega su 3 eminentne mlekare u južnoj i centralnoj Srbiji, da ih napomenemo: Leskovačka mlekara, mlekara Lazar Blace i mlekara Mihajlović iz Paraćina. Tu su još 2 manje mlekarice, manje kapaciteta, ali ništa manje značajne od ovih. Kažem, tu formiramo i imamo neku zdravu, jedinstvenu bazu iz koje se trudimo da crpimo učenike koji će dolaziti u našu školu, a biti stipendirani od strane tih mlekara i zajedničkim radom formirati zdrave ličnosti, pozitivne osobe i kvalitetne radnike u mlekarstvu. Prvi rezultati te saradnje, kada govorimo o stipendiranju učenika, su i tekako vidljivi. Već imate učenike koji se stipendiraju i školuju u okviru ovih saradnji sa mlekarama. Konstantno u Pirotu, kada dođe neki strani zvaničnik ili ambasador, nezaobilazna je poseta mlekarskoj školi, i sada smo ovde u radionici gde i počinje proces izrade najpoznatijeg, možemo slobodno, jednog od najpoznatijih pirotskih brendova, to je pirotski kačkavalj. Koliko su značajne posete ambasadora i drugih stranih zvaničnika za vašu školu? A ima najprije onaj prvi deo koji ste malo pre napomenuli. Već 2 učenika su u ovom programu osposobljavanja, potpisali su 2 stipendijska ugovora i već je mjesec u avgustu imali tu prvu proveru, taj prvi stepenik, da vidimo šta treba poboljšati u njihovom radu, šta treba popraviti i ispraviti. E sad, ovaj drugi deo pitanja koji se odnosi na posete, značajne posete mlekarske školi. Mlekarska škola je inače otvorena za sve. Znači, od dece najmlađih uzrasta iz našeg regiona, imali smo posete vrtića iz Pirota, imali smo učenike osnovne škole iz Bele Palanke, imali smo učenike, najavljaju se za ponedjeljak, dolaze iz Niša, učenike na ekskurziji koji žele da vide ovaj, ne samo ovaj pirotski brend, ali i srpski brend. A srpski se odnosi zato što smo imali značajnu posetu slovačke ambasadorke prošle nedelje, a već danas pripremimo se za posetu češkog ambasadora. Ove posete puno znače mlekarskoj školi, puno znače gradu Pirotu. Ja mogu reći samo da sam ponosan u ovom trenutku što sam Piroćanac, što sam na funkciji direktora mlekarske škole i što mogu otvorenih srca, otvorenih ruku da dočekam ambasadore, eminentne predstavnike drugih zemalja. Poseta ambasadora svakako je i prilika za uspostavljanje novih saradnji, pa smo tako nedavno mogli da čujemo da je i prilikom boravka u mlekarskoj školi ambasadorka Slovačke rekla da će pokušati da ostvari kontakt i da tu bude negde posrednik između vaše škole i neke škole iz Slovačke. Ajmo samo ponovno da kažem, da napomenem, posebno sam ponosan da je ambasadorka Slovačke lično izrazila želju da vidi brand školu, školu kompaniju, kakva se retko gde sreće u Evropi i u svetu. Kroz razgovor sa njom čuli smo da postoje škole prehrambenog tipa koje se bave isto mlekarstvom, preradom mleka u Slovačkoj, tako da smo izrazili želju i ona je rekla da će se potruditi da nam pomogne u tome da oko razmene učenika, nastavnika, da u svakom pogledu vidimo i šta je njihove uslove rada, njihove kvalitete, oni naše, tako, razmena iskustava, razmena ideja. To je suština celog procesa, naravno. Inicijativa postoji, to je važno. Šta ćete danas predstaviti ambasadoru Češke? Pretpostavljam da će biti ona prezentacija pravljanja pirotskog kačkavalja. Da. Mi uvek kažemo, iza mlekarske škole je prošlost, odnosno tradicija. A mlekarska škola čini je ovi ljudi ovde, potencijal koji posjedujemo, i sve to kad se zajedno, ideja, vizija, kad se to sve zajedno objedini, to je nešto što se naziva uspjeh. Danas ćemo naravno predstavljati našu tradiciju, ponos našeg kraja, ponos naše zemlje, to je pirotski kačkavalj, kao jedna od retkih namirnica iz prehrambenih artikala koja ima zaštićenu robnu marku, kao jedna nekulturna baština, nematerijalna baština koja predstavlja našu zemlju. 28 ih ima na toj listi. I da kažem, predstavit ćemo naravno izradu kačkavalja i uslove u kojima mi radimo. Hvala mnogo na ovom razgovoru.
Ne, hvala vama. Nastavite da radite, dakle Radno je u radionici Mlekarske škole. Da kažemo samo da se od prošle školske godine u školi osim obrazovnih profila prehrambeni tehničar, mesar, pekar i mlekar obrazuju učenici i za nov profil koji je dakle počeo koji je uspostavljen u septembru prošle godine, a to je operator u prehrambenoj tehnologiji koji objedinjuje nekoliko obrazovnih profila za koje su se učenici do sada školovali u Mlekarskoj školi u Pirotu.